Imali smo. Da li ste sada vas dvoje u ozbiljnoj vezi? A odgovorili smo na to već malo prije, Milane. Ovaj gledalac nije znao kad je pitao. Da. Stvarno, nismo u vezi ozbiljnoj. Još uvijek smo u tom nekom odnosu gdje jedno drugom prijamo. I to je to. Vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu. Sinoć nam je bilo lijepo. Bar meni je bilo lijepo. Ja pričam u svoje ime, a vjerujem da je u njeno. I danas nam je bilo. Možda će nam biti noćas. Ako ne noćas, možda morgen. Ako ne morgen, možda fir... Cen, tage ili nebitno. Da izmotaju se priče normalno. Da, razumiješ? Fešten? Nevena, da čujemo i tebe, dušo. Ništa, Milane. Kad je Zola već ušao. Nismo. Sam je nakrija. Nije se to vidjelo. To se ne vidi nikad. Da, to znam. Nismo, Milane, zvanično u vezi, ali ponašamo se kao da smo par, provodimo vrijeme zajedno, zajedno jedemo, pijemo kafu. Pričamo, baš nam je lepo zajedno, tako da za sad je tako. Ti si rekao da ti ne možeš da kažeš sada, čekajte ljudi, da Zoli baš da sutra baš odiš decu i udaš se za njega. Dobro, ne, ne. Ne, reka si ti to ne možda znaš. Pa dobro, nikad se ne zna, ništa se ne zna gde će voditi taj odnos. Lepo je rekla. Kao što smo i danas... Ajde, čujemo i Mesura, da ne bude... Ne, ovo je ono upoznavanje, Milane, predvezu. Kao što smo i danas pričali... Oni se klasično sad upoznaju predvezu, stvarno. A sa seksom? Pa ne, probaju sve što je... Probaju sve nejasnoće, da znaju kako će im biti u odnosu. Smiju, provode vrijeme, jedu zajedno, piju zajedno... pričaju, spavaju zajedno, to imaju odnose, testiraju ljudi... Normalno. Da bi znali kako će da im bude... Za 4 mjeseca da ima 8 veza, ste bre, ljudi bre jebote. Ko? I ovde na testu za veze. Pa si napio, Mihić, nije sve vrlo prosto. Pa i Sandra, meni je Mihić, ja moram da kažem ovo, ovo nisam do sada iznosila pre nedelju dana ovde kod garniture, rekao kako bi bio sa mnom i od tada on se nakačio. Ja ti si izgleda ljubomora na svog druga. To si mi rekao tu kod garniture, da si pogrela na rođe, da sam sad začao. Tako da... Zolom. I sagledao situaciju kako se ti ponašaš. Ja njemu dozvoljavam, naravno. Ne može, ne, niko ne brani nešto da dozvoljava. Zolom je zaljubio mene. Čekaj, ljudi, neće se ti zaljubiti. Aj polako. Djevojka je bila za 4 ljudi ovdje, za 4 mjeseca. Sačekaj. Vrlo prosto. Ajde ovako da postavimo situaciju. Bila je... Vama je smešno to. Vi se sprdate s njim, ti se smeš, Nevena. Ti se njemu stvarno sviđaš, razumeš? I on se meni sviđa. Ma kako? Ti tebi se sviđa on metla, bre, čoveče. To je poenta priče što se ti sprdaš. Zato što sam ja njoj rekao. Da, ti si to meni rekao ovdje na garniduri kad smo krenuli ko čapičke na rođendan, kad smo čekali pismo. Da, to je isto. Ja sam rekao da ti je rekao da bi te opalio. Nikad nisam rekao da bi ja bio s tom u vezi, nikad. Da bi ja rekao da bi je kao palio. Nikada, ti si devojka lepa i zgodna, a ti ono što ti ja... Sada sačekaj, pitanje je ovde. Ti kaže da ste vi lep par i da želiš da budeš s njim u vezi. On tečko nije lud da bude s tom u vezi, ja što ti kažem direktno. Već si rekao. S prostog razloga, za 4 mjeseca, ovde si imala 10 spajanja i kombinacija. Ja baš mislim da je ovo lud i da će ovo da uđe sam u vezi. Kažete vi test neki, pa kakav test? Testira. Pojenta je priče da nije ništa do tebe što se tiče ulaska našeg u vezu. Znači, nemaš ti uopšte nikakvu izvinjatora. Nemaš ti nikakvu manu. Naprotiv, super izgledaš, top, prijam druženje s tobom, lijepo se ponašaš prema meni. Znači, apsolutno nikakav problem nije u tebi. Znači, što se tiče dih, kaj ne problem. Ja imam trenutno još neke stvari. Jednostavno, još uvijek želim da budem slobodan. Još uvijek. Nevena, još uvijek želim da budem slobodan, želim da se osjećam u nekim situacijama slobodno. Naveo sam danas neke primjere u kojima jednostavno neću da imam neku obavezu još uvijek konkretnu. Šta ti se desiti u narednom? Što ti to meni pričaš? Ne, kažem da... Pa dobro, pričam i tebi, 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 pričam i tebi. Dobro, ona ja smo to riješili danas. Eto, to je pojenta priče. Nemoj da se smeš. Ja ne mogu ovog pojenta. Vidi, dopusti, neću da te vređam. Pazi, ostaću posto da rešim kad ne želim da te vređam, da ti kažem nešto drugo. Nevena, objašnjam ti zbog tebe, a i zbog ovih ljudi, da znaju kakvu smo ti i ja imali konverzaciju, razumiješ? Da takve stvari ne smetaju ni tebi ni mene, razumiješ?
Njoj niko nije kriv što ne... Ona je samo što je... Smirite se više. Ona je tražila... Pitanje je bilo trenutka kad će neko da izgleda. Pitanje seće za Mimu i za Gruju.